ima, evo nas u Krajišniku, jezero Krajišnik u Krajišniku. Ovaj, jezero Amur se zove Krajišnik do duše. Box 14 smo dobili. Nije loša pozicija, međutim malo ide ukos ovdje, malo ide ukos ostruka nama i onda se udaljavamo do one obale, pa nam je obala nekih 70 metara otprilike, biti malo zeznuti zbog ovog vetra za zabačaj, ali potrudit ćemo se, ako ne, tad ćemo malo bližu varijantu na hrani. Ima još minut, možda nema ni minut do početka, pa smo na brzaka sve spremili jer ovdje sve brzo kreće, nema vremena za odugovlačenje. Sada počnemo pecanje, ima 10 sati pecanja, valjda će biti bar jedno 5-6 riba, jeli? Biće bar 5-6 riba, nadam se, za ovaj, bar nešto da se snimi, jevite, da ne bude baš dosadno. Tako da, upalit ću kameru malo kasnije, ne palim odmah, neće biti početno hranje, neće biti ništa, tako da biti samo zabačaj pecanje. Nisam stigao drugi štap da zabacim, bukvalno je pao u vodu. Ovo je drugi štap, jedan udario prvi. Prva riba na 40 metara. Ne, mali meredak. Mislim da nije Amur pa zato. Ako je Amur idemo u velike, ako je Šaran idemo u mali. Da. Jako imaju za mrvo. Gdje ste ovaj ljudi baci blizu? Nisu još razmjeri. A ne, otprilike? Ne znam, za desetak metara. Ali jaka riba. Dođe lako do ovdje, a sad neće raditi. Toliko veliko. Daj, daj meni. Kako što ti? Žuli veći. Radi se da je meredova, da bi se vratio nazad. Koliko mutna voda, to je prošle. Ne izađe riba napoje, ne vidi se. Jake ribe, neće napolje voći. Još me Andrej sabotira.
Bi umere da ovo vidjet sam. Kad će vidim jedan da zabacam? Hoćeš sakili? Pa, ali ovaj za sakili za... Aj, sakili. Samo gledaj kakvi su sakovi. Pa, probaj, pogledaj za svaki slučaj. Isto, mango. Pelet. Prvi put vidite ovdje u novu hranilicu vas. To bi trebalo da bude oficijalna hranilica za hranjenje, sad za metod jedina koja je dozvoljena, poklopac gore, inline sistem da kroz nju prolazi najlon, otvorena dole, ravno, što tako, nemamo pojma, ali tako su tražili, tako smo napravili. Nećemo postaviti mnogo pitanja. Leti, lepo ispad. Da sad nije loša varijanta. Generalno neće ribu uopšte. Prošlo je sat i po. Ćošak vamo desni hvata. Nije u našem sektoru, ali nema veze. Desni ćošak hvata, imaju 4-5 riba. Kjec tamo preko puta isto nešto uhvatio, verovatno. I oni tamo poprečan ćoškovi 8 i 9. A ovo ostalo sve možda jedna ili po dve ribe maksimum. Vidjet ćemo, peca se cijel dan. Baci onda. Hop, ovo je moj, ovo je izgleda kad će mene. Gdje si htjel da snim? Ispod. Ne, tu ga.
Tak. Produzio se to. A produzio se. Ili tamo. Ne znam nazad tamo ćemo. Tu tamo. Već neko vreme nismo imali tamo ništa ni vanje ni darac i dogovorimo se da se skratimo ovdje na blizu 27 metara, pa on je prošlo 5 minuta njom ide. Doduše ja držim još jedan, još uvek jedan štap na hrani tamo. Evo kuđe, a možda. Mora da se vidi da bi se bolje. I ovaj je 2,5 kilo sigurno. Da, ima 3 kilo. Ima. Pa dobro, nisu krupni, krupni su, svi smo hvatili. Svi oba dva komada. Nema veze. Kako ne radi, i ovo je dobro. Zdako. Vidimo da li je to bilo slučajno ili ne, ali definitivno tamo preko smo probali u onoj trsci, nema, bukvalno nema dešavanja, tamo smo proveli no, 2-2,5 sata, uvijek bio bar jedan ili dva štapa na ovoj liniji gdje mi je hrana, bilo je dešavanja, imao sam malo prije lajnere, imao sam jedan lep promašaj i onu ribu. Tako da njega ću ostaviti tu, a svoj drugu ću da šaram i on će još ova dva da šara pa da vidimo kakva će situacija da bude u nastavku. Izmjerili smo i ovu drugu ribu, ona je isto 300, ali ovaj, sad su preko s one strane gdje su 2 i 3, to je cijela ona strana je počela da hvata, ali nama se tamo konkurencija 3 i 4, trojka ima da, dve ribe ili jednu. Ovaja četvorka, neko njegova nije bitno, ima 3 ribe. Tako da su oni trenutno bolji. Op, evo ga, čekaj. Evo ga. Htio sam kažem, taman treba nam jedna riba. I evo je ta jedna riba, došla je. Baš kad imamo tiše po ovo, ta riba udara. Dobro. Hvala riba još tu. Prebaci ga preko ovog. Prema pomoć. Ne treba.
živo. Svi se možemo na tome smiti. Jebeš, mat. Ovo je strašno. Otišao je, nije tu. A da nije mnogo da kaču ovaj. Uuu, da smetio drilo, gledaj. Sada baš mora da udari kad sam sam s 4 stapa. Ovo sve ti peta ne može zbog odnositi. Otkini bojlo, Judic. Ja ne mogu. Ćeš nož? Ne si šta ono ovdje uradio. Nož da isečeš udicu. Na evo, odnosio sam njegov sistem. Neće sveti Petar, moj sistem odnositi. Sad ću ti da vidim šta ću ti da radim. Ima prilike koliko da budemo izjednati na sve. Treba još svakako. Neka da tu zabacim bar ovaj njegov. Sad ne mogu da zabacim njegov, pošto mi udica. Thank you.
svoju muku da se muči, a onaj njegov što je pored, njega ni zakaču. E, da to moja oba zakaču. Nije vas pitan da izašao. Kako? Ne. A ovaj je otišao kolima po tebe. Pa ovo je malo. Pa dobro je. Hvala ti. Kakav vrh. Ovaj nije tu zato što je otišao po ovog malog koji je došao ovdje, ja sam njemu pokvario motor, a on je otišao sa ovim čuvarom, s ovim što je merio ribu, da odu po njega, da uzmu pare da nam kupe ovo što smo naručili, pa da dođu. A mali među vremenu popravio motor, pa je došao i on sad niti ima njegov telefon, niti ovaj zna da je on došao. Joj, majko, moja, daj da uzmem da vidim što je s ovim štapom. Ne znam da li da se ubijem ili da se umijem. Ne znam da imam prošao cijeli, kako je prošao, ne mogu ja s jednom rukom sve da iskontrolišim. Lako je to kad ti gledaš sa strane pa samo daš sara. Znači kad se peca. Da bi se fora da uzde uzo šaran i da ga vučem. To je dobro bačenih 40 metara na jelan. Vrati malo da mu kaže da ide kući. O što ti kaže? Andrej, jedna ti ovo da vidio, neću ti reći. Glupo mi da ti kažem, ali razmišljam o tome da ti kažem da ideš kući kad se vratiš. Štap, ali sada ne moraš mene da snimaš po faci. Da, snimiš mene, da. Ah.
Hajde, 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 hajde. Radi za sad te stvari. Zato sam mnogo daleko bio udario jedva. I kakav je okrugla, majka. Okrugla skroz. Baš okrugla skroz. Došao na kupinu. Evo spale ovdje. Kaj je lep je. Prozu kruh. Jedan da mi udara možda i onaj. Sve je mnogo, mnogo je. Sak čitam. Trenutno jedan štap sam uvodio, 4. Upalim kameru i pričam, treba da nam jedna riba, treba nam u tom trenutku štap. Sano. Ja zabacujem ovaj, montiram ovaj, u tom trenutku ovaj štap. Ja rekao, brate, šta je ovo? Da malo da bude ovaj štap. Sreće pa sam se naslonio na ovaj za hranjenje, inače. Evo, koliko ovdje. Pali kilometar, ne znam. Ovo je bilo inače 40 metara. Te je palo na klipu. Znači, pali na 35. Da, dužim sad ovaj što je daleko, da pecam sa njim daleko. Što smo i na njegov štap udarila daleko i na ovaj moj udarila daleko. Što ovaj? Hajde, zabacim mi na daleko. Dobro. Evo vidjeli ste kako se to potrefilo. Tako, sad su stigle pljeskavice, pa ćemo da jedemo malo. Nadam se da će da jede i šaran, da nam ne da da mi jedemo. Tamo je crno, doduše mislim da će nas ubići. Nadam se, znači baš je crno tamo gdje pada. Ne daj Bož da je ovdje, ja sam samo suncobran ponio, ništa drugo što se toga tiče. Baterija 25%, sad ću zamenim bateriju, pa da jedem.
Nije trojka, četvorka su one. A trojka ima jednu ribu sam. Koliko ima? Ima četiri. Ima one tri što su izmerili i jednu od oko 7 do 8 kila. Dakle, ima šest. Faktički da. Možda i pet. Možda i 7, to ste joj kaže. Da. Znači, ovim tempom treba nam još minimum 3 ribe. Da budemo tu negde. Da oni ne uhvate ništa. Pa zato kažem. Ha, izvadi ovaj drugi štap, on. Samo polako, Mateo, ako nije slučajno, zakači. Može. Uzmi ti prezabaci tvoje štapove, ostavi to tu. Šta je, riba? Pa može, pa ja hvala. Vidiš me, žede. Šta je tu? Ako ne imaju čurno. Tamo se treći kup put već kupa riba po njih u boku. Na dužini prilike ovog stapa do peta. Thank you.
tri, a? Rajin. Za Rajinog. Ono je uzelo. Kažem njemu, vidim na toj daljini, otprilike se kod njih javlja riba. I uzem, rasklipujem ovaj i zabacim, otprilike ga zakočim i ostavim i treći minut uzim. Kao da u toj liniji riba i to je to. Mm-hmm. Znači, tamo gdje je mirna voda. Neće nikad drugi da jedu. Duva, ja sad duva u nas ovo vrijeme. Baci u metri, ono. Stavit ću opet, nek snima ovako sa strane. Pa, kako nešto udari, Ćale će da uzme stvar u svoje ruke. Šest i sedamsto. A? Tako, tri, dvesto, osamdeset, tri, da, šest i sedamsto. I onaj mali što smo izvali okolini, neki ima kilo i po. To je osam, to je jedna ona njegova riba. Imamo još tri ribe. I ja mislim da smo tu negdje, male razlike. Ne, ne, između nas, ja rekao sam ti, pola kila ako bude razlika. Ne, još jedan, moramo da napravimo prednost, inače. E sad još jednim odlupam, 3 kilo, 2,5, 3 kilo, nada se da će ne uhvati ako uhvati manje. Čekaj, sad čuvam ovo broj, evo se nikada ne sad čuvam. Udario, otpustio, otpustio, otpustio.
Digo se skroz gore. A možda i nijamo. Ne bih rekao. Meni čudno se digo gore. Ajde tiša jednom momentu, sa strane ono klikni. Sa strane klikni to gdje se utišao. Vidiš? Liniju da riba, ja sam dalje. Ja sam svojim šlapom baš u boliniju. Šoranji, daj, šoranji, dugi. Pa kako vuče treba da ješ? Idi daj tamo ribu, da ne vidim da mi je da. Što bi ovog zajedno? Pa ajde pa ćemo podijeliti ovaj... Šta? Pa pošto su dve ribe, znaš. A ne, ne, pa piši ti podijeli, nego mislim da ne meri dva puta. Da, da, da. Stop. Nisam ni mislio da pišeš kao najveću ribu daleko već. Nismo dotle došli ribu. Dobro, i ova dva zajedno ne bi bilo najveće. Ma, ne, pa zato kažem se. Ne bi bili ni pet najveće ribe, izvini se. Baci. Možeš jedan. Aj, zanimam se. Znaš kako su mali 5 kg? Može, Andri? Da. 2,68. Ne možeš mi pokazati, nije dobro. A ja čisto onako refleksivno to ja. Ovaj već. Prije jedan udarac bio lep, ali izgleda je štuka bila, izvadio sam bez udice. Tako da možda bolje što je spala, zamarao bi je bez veze, 50-60 metara. Izgubio bi vreme, ovako zabacio sam odmah. Nadam se da će da bude šaran još neki. Ako oni ne uhvate, nama ne treba više, ali... vidi tamo što radi. Ovo, ako ne ubije nekog, ništa nismo radili. Ovo tačno na nas ide. I to taj jedan oblak i ništa više.
Da zabacim još jednom. 15 minuta, dosta. 15 minuta. Spusti štap dole kad motaš. Otko znamo da kreće, ne ide zbog toga ti kažeš. Vidi ti u kola. Ne može u Krajišniku bez kiše. Ovo je posljednjih 5 minuta. Svo vrijeme je bilo lepo do sada. Tamo je čak i vedro iznad nas i samo jedan oblak koji je katastrofalan. A šta da se radi? Kraj! Jel ima riba na štapu? Što bićem kad je 10 sati nema, znaš. To je to, da se pakujemo, vidjet ćemo. Nadam se smo ostali prvi, ali ajde sad čekamo da vidimo krajnje rezultate. Sudije šta kaže.